Ode moj brat u 7. juli. Samo da bacim pogled još jednom. Odoše policajci naniže. Tišina. Da li što je nedelja pa ljude mrzi da izađu ili su negde tamo bliže, ali evo pogledajte. Nigde nema nikoga, Dečanska nema nikoga. Ja se vraćam svojim istočnim keom. Evo ga. Do polovine keja ima svetlo. Tamo ona druga polovina ne. Toliko za večeras 26. aprila.